Kada sami sebe sagledate i vidite da ste bulja, bukvalno ste bulja, tad kreće napredak. Molim te Bože, čuvaj Milu, Pančevo, Meksiko, Guadalajara. Ja nisam prava rap glava, ja sam pravi G. Pio sam 15 godina, od 15. godine do 30. sam pio alkohol konstantno. Rastao sam u takvom okruženju, mnogo ljudi je bilo na lekovima, na alkoholu, mnogo ljudi je prslo, pogrešan način života, pogrešne odluke, pogrešni putevi su nas spojili u tom lošem okruženju. Da bi preživeo sve to i da bi bio normalan, nisam mogao da budem trezven. Morao sam da se nečim zavaravam, to je bio alkohol. Moj izlaz i moja vrata i moj način borbe i način preživljavanja bio je alkohol. Znači, navika koju sam 15 godina primenjivao, uz koju sam se formirao kao ličnost, jako bitno, znači navika koja me je formirala kao ličnost, jer realno bi poludeo, ne bi uopšte doživeo 25. godinu da nisam pio. Od 15. do 25. ja ne bi u tom okruženju, u tom ludilu, u toj nemaštini, u tom besu, u toj želji da imaš sve, a nemaš ništa, u toj ljubomori, u toj sueti, u toj količini mržnje koja se skupljala u jednom malom okruženju, u toj zaključnosti da ne možeš da odeš nigde, da ne vidiš ništa, da ne upoznaš ništa novo, nego konstantno jedno te isto, tu mi je moja navika zvana alkohol pomogla. Dobijao sam i hrabrosti, i dobijao sam i smelosti, dobijao sam i kreativnosti kad se napijem, ali navika je onda dugo trajala i onda je počela da uzima dan. Tako da morate da rešavate svoje navike i da se trudite, niko nije savršeno, da se trudite da imate više dobrih navika, što manje loših navika. Posvećenost, ako sam se posvetio kao roditelj, dajem maksimum. Ako sam se posvetio nekom poslu, dajem maksimum. Ako sam se posvetio nekom treningu, znači sve je umreženo. Ako sam se posvetio treningu, treniram, idem do kraja. Upornost, jako bitna stvar, da idete do zadnjeg atoma snage, bukvalno do zadnjeg daha, do zadnjeg otkucaja srca, živite za ljubav, za porodicu, za posao, za prijatelje. Ako ste pronašli nešto što vas ispunjava, morate biti uporni da za to živite i da radite i da dajete sve od sebe, da budete pre svega bolji čovek. I sve ovo vam pričam i sve ovo je da bi bili pre svega bolji čovek, jer sam bio nula od karaktera, nula od čoveka. Znači, ja mogu da se sagledam i kažem, priznam sebi, samokritičan sam i dan danas i uvek sam bio. Kada sami sebe sagledate i vidite da ste bulja, bukvalno ste bulja, tad kreće napredak. Sve dok vi hvalite sebe, ma ja sam, evo, gledaj kako sam ovo iskidao, ma ja sam u ovome najbolji, ja sam legenda, ja ovo, nema napredka. Kad shvatite da niste baš neki karakter, da niste baš od reči, da niste baš uvek istrajni, da niste uvek baš svaki cilj i svaki plan ostvarili, tako da jako bitna stvar, da sagledate sebe u gledalo, da budete realni prema sebi, da kažete gde ste bušni, šta vam fali, ok, nisam bio nešto uspešan u životu, ok, nisam nešto ostvaren porodično, evo, imam 30 godina, 35, nemam ni stalnu vezu, a kamoli ženu i decu, ok, morat ću da radim malo na tome. Nemam kućeta ni mačeta, dobro, za početak mogu bi malo da nabavim nekog psa, da usvojim, udomim. Posao, nemam dinara, ne radim ništa, svi su mi u zadnje vreme katastrofa poslovi, znači moram sagledam sebe, kažem, alo klošarčino jedna, uhvati se nečeg, nauči nešto, radi na tom znanju, fokusiraj se na nešto i probaj to da iskidaš, nikad nije kasno, nemoj da se predaješ, budi hrabar, promeni nešto, promena, donesi odluka i istraj u njoj do cilja, istrajnost. Tako da, to su jako, jako bitne stvari i opet kažem, mnogima će ovo biti dosadno, neki će misliti šta Kenja, neki neće pogledati ni 2 minuta ovoga, a neko će ogledati ceo klip i shvatit će, jebote, gledaj ovaj Lemi,
Pa to mogu i ja tako isto. Evo daj mi recept, na dlan mi daj recept. To je recept. To je recept. Vizionera je recept, znači vizija, čovjek bez vizije je bukvalno slep čovjek. Vizija je jako bitna, a ovo je naša era, tako da nema sad stajanja. Vreme prolazi, morate da se pokrenete, morate da ugasite sujetu, da ugasite mržnju, da ugasite ljubomoru i da podržavate jedne druge i da učite jedni od drugih i da se pomažemo svi zajedno i da svi zajedno napredujemo. To je vizionera, to je timski rad. Eto, to je bilo za to danas. Mislim da sam objasnio vrhunski šta znači ovo V, šta znači vizionera. Hvala vam puno na pažnji, nadam se da vam je bilo korisno. Podržite brata nekim lajkom, komentarom, šerujte ovo i to je to. Ljubim vas brat, nekom drugom prilikom se vidimo. Aj, čao!